Ima, oni mogu da traže šta hoće, ja mi za to politički legitimno. Ali nisam ja kriv što oni u junu pre godinu i po dana nisu učestvovali na izborima. A šta se promenilo sad učestvovali na izborima? Što su radili neka istraživanja? Pa ja sam dobio istraživanja, ne znam šta im to govori. Baš ti što traže, baš ne bi trebao i mnogo traže. Kako bi on rekao, nemaju cenzus u ovom trenutku. Ti što traže konkretno. Ili su naivici. Naivici. Ne bi, a da vam prevedem, ne bi se mnogo promenila struktura u Skupštini grada. Verujte. Ne bi se mnogo promenila struktura u Skupštini grada. Da, bilo bi još neki opozicijan grupa, možda neke ne bi danas bile parlamentarne gradske, ali uopšte se ne razmišlja. Ne pada mi na pamet da podnesem ostavku, zato što to nekom je palo na pamet da mi traži. Pa zamislite ga, tako vodite grad. Pa to svaka dva dana onda možemo da imamo izbore. Onda, ne znam, oni postanu gradonačelnika, mi kažemo, aj sad podnesu ostavku. Onda oni podnesu ostavku pa idemo na izbor. Pa to je cirkus i jada.